Koliko još kilometara, Seme? Skoro smo stigli, Makse. Dobro, jer crko kod iščekivanja. Vidim. Reci mi šta je komesar rekao, Seme? Kaži mi još jedno, molim te, Seme. Reče nam ukratko da ovo obećava da će biti naša najbizarnija, uznemiravajuća i strašna avantura do sada. Idemo ka Rambasu, Makse. Super tajna vojna enklava, čije postojanje vlada i dan danas poriče. Valjda zato što Rambas zvuči glupo. A tek enklava... Imaš pravo. Izgleda da smo stigli... Ček da otvorim vrata. Pogledaj, Seme, naučnici trče u čoporu. Nisam imao pojma da učenjaci muče životinje. Sam i Max, privatna policija. Da, zvali smo vas. Molim vas, požurite, ponestaje nam vremena. Ono što ćete vidjeti je strahovito poverljivo. Ne smete o tome pričati izvan ovih zidova. Dajete li reč? Jasno, moja reč je nestrpljiv. Ali je ne koristim tako često. Ovo čitavo postrojenje je stvoreno da se smesti biće koje je bez sumnje najstrašniji biološki entitet. Ne mogu da verujem da niste čak ni nominovani. Mi verujemo da ako se uspe zaustaviti, ova prirodna sila bi mogla da postane vredno oružje u ogromnom arsenalu naše države. Ogromnom arsenalu? To je smešno. Šta, moj arsenal izgleda veliki u ovim pantalonama. Iza ovih vrata stoji neukraćeni užas zbog kojeg ste pozvani. Vi ćete se boriti sa bićem koji ima neizrecive moći i neprijateljski je nastrojeno. Ne mogu da vam opišem koliko treba da budete oprezni. Jeste li spremni? Jesi li spreman, Makse? Jesi li spreman, dečko? Jesi li? Sve je spremno, docov. Otvaraj. Moram da budem brutalno iskren. Očekivao sam više. Ne bih da zvučim skeptično, ali šta čini ovog klinca potencijalnim oružjem propasti? Nismo vam dali sve informacije. Dozvolite da objasnimo. O, dušo, umazao si se po licu. Mama! Gary je naš sin jedinac i ima veliki dar. Malene viršlice su se zalepile za sendvič. Šta? Šta je rekao? Rekao sam da su se viršlice zalepile za sendvič. Ko je odgovoran? Ne, Gary, on je nov, on nije mogao da zna. Pusti ga, sine! Ovako te ja zamišljam! Gary! Kada će se ova noćna mora završiti? Moram da se ispravim. Ja sam njegov najveći obožavalac. Pretvorio je glavu ovog lika u... Nemoj to da kažeš. Sitna dečica ovo gledaju. Nešto što se rimuje sa punoglavac. Tako je, Gary ima moć da fizički izmeni svoju okolinu svojim umom. Stvarno? Gary, pretvori me u kornjaču. Hajde, hoću da budem kornjača. Bio bi ubistven u između dve vatre. Nažalost, u posljednje vreme Gary nije pri sebi. Ponašanje mu je postalo hirovito i time opasno počeo da ugrožava projekat. Ej, moj daleki rođak Bill! Želeli bismo da provedete malo vremena sa njim, da ga raspoložite, igrate se loptom. Mislim da razumem. Želite da se Gary osjeća kao i druga deca, bez razornih moći. Tako je. Srećno. Jadni mali paranormalni stvor. Da nije hteo da nas raspara na froncle, hteo sam da ga nazovem Macan. Žao mi je. Ja ne želim da radim loše stvari, samo se ponekad razvesnim. Razumemo te, mališa. Nisi u svom prirodnom okruženju. Vidi, dečku, u tvojim godinama su potrebni svež vazduh, sunce, video igrice, slatkiši punjeni kremom, obojeni naravno veštačkim bojama. Nikad nisam čuo za te stvari. Jesu zabavne? Neka igre počnu! Sada smo krenuli u sjajnu zabavu. Nego šta nego da jesmo, maleni. Pokazat ćemo našem mladom prijatelju tako što ćemo iskoristiti njegove moći za naše detinjaste porive. Možeš li da kažeš simbiotički? Al bez da ga zezamo. Izgleda kao da neko pljačka banku, Seme. Ja te ovako zamišljam.
siledžija na 12 sati, Makse. Ovako te ja zamišljam. Bolje da se odmorimo malo, Makse. Ne treba da istrpimo malog. Jadni mališa. Znaš, Seme, mislim da je ovo početak dugog prijateljstva na obostranu korist. Zaboga, onaj tip te je tresnuo jače nego što sam mislio. Ovo nam je sklonište, Geri. Ovde koristimo ove lutke da poboljšamo naše borilačke sposobnosti. Spremimo se za meč! Wow, vi momci imate sopstveni tajni komandni centar. Vi ste kao superheroji. Sa specijalnim moćima, zahvaljujući tebi. Nikad se nisam ovako zabavljao. Volim vas, Seme i Makse. Za Boga. I mi tebe, klinac. Znaš, Geri, u ovakvim situacijama Sem i ja na poseban način iskazujemo svoje osjećanja. Stvarno? Kako? Vrteška! Tako je, Seme! Pokaži nam koliko nas voli! Ovo mi se ne dopada! Prekinite dosta! Jako ste me naljutili! Ovako vas zamišljam! Kako si mogao? Lepo sam te pitao da budem kornjač, a mene si sasvim ignorisao. Hvala! Ne, ovo je loše! Pa neću da činim loše stvari! Kada će prestati? Seme i Makse, vi ste poslali mog positranskog poboljšanog starijeg brata nuklearca u zatvor. Moram da ga osvetim. Ne plaši se, Geri, ovo je samo još jedna mašina za vežbu koju je naš verni asistent ostavio uključenog da nas drži na oprezu. Mada je malo bučna. Znači, ti si štipaljka? Kladim se da jako štipa, a, Geri? Ma ne plašim se ja nekakve glupave štipaljke. Štipaljkica, štipaljkica! Eko, dosta! Sada ćete mi platiti za to što me ne poštujete. Ne zvao se ja... Štipaljka! Šta kažete, jel sad bučno? Mnogo bolje. Nema nikakve razlike. Način mog govora nema ništa sa mojom sposobnošću da vas jako uštinem. Znaš, Seme, čini mi se da Uča ipak ne bi napravila nešto što pravi ovoliku štetu u laboratoriji. Čini mi se da smo ovo ipak pogrešno protumačili. Ovaj je pravi. Moji prijatelji, stvarno su u opasnosti. Ovi šlemovi neće još dugo izdržati, Seme. Pritisak baš je... Smanjuje mi obim glave. Ej ti, nije lepo što štipaš. Znaš kako bi se tebi to dogodilo? Dobar potez, Geri. Sjajno, momčino! Sve za moje prijatelje. Žao mi je što smo se toliko zadržali, ali Geri i Max su preživjeli buran dan. I sami vidite da se ponašanje drastično poboljšalo. Mislimo da će na ovaj način naš dobri mali Geri postati bolje tajno oružje. Žalite se, pa upropašten je! Sad mu je sve smešno. Ne drži ga pažnja ni sekund. Napravili ste od njega običnog osmogodišnjaka, projekat je gotov! A zbog toga smo vam zauvek zahvalni. Mislite, niste ljuti? A naravno da ne. Sad možemo da budemo kao prava porodica. Čuješ li, Geri? Nema više testova, nema eksperimenata. Idemo kući, sine. Sav sam gnjecav u stomaku. Zašto, Seme? Pa, ili nam je ručak lagano krenuo na dole, ili nam je baš drago zbog ovoga. Da. Ko bi rekao da priča o ovako udarenoj porodici može da razneži nas ovako korele? Ubijaš me, maleni. Uloge tumačili Peđa Damjanović, Bojan Hlišć, Vane Jeftić, Nataša Miljuš, Bojana Ordinačev. Snimanje i obrada zvuka Marko Filipović.